kružna autobuska linija u gradskom prevozu neće biti ukinuta, jer je u Skupštini grada odlučeno da se ne usvoji taj deo projekta javno-privatnog partnerstva u oblasti saobraćaja. Oko ove kružne linije na samoj sednici Skupštine grada je došlo do predloga te vrste. Ja sam procenio da je atmosfera u Skupštini među odbornicima takva da to treba prihvatiti. Pre toga smo mogli da vidimo u javnosti da su građani to tražili i da je to u interesu građana i Skupština je o tome donela odluku. Što se tiče ove druge odluke o naknadama za rad članova nadzornih odbora, isto tako je bio veliki pritisak javnosti da je to previsoko. Kod mene je reagovao veliki broj odbornika juče koji nije bio spreman da donese takvu odluku. Da mi nismo doneli drugačiju odluku, mi ne bismo ispunili jednu zakonsku obavezu. Ovako su svi juče, kao što vidite, prihvatili neku meru koju je preformulisalo gradsko veće. Pošto je javnost tako reagovala, mi smo kao uvek dužni da čujemo glas javnosti i da reagujemo. Kružna linija, znači po tom dogovoru i po tom zaključku Skupštine će ostati, a mi ćemo vidjeti kako možemo racionalizacije i uštede u gradskom prevozu, u tenderu koju ćemo sada raspisati, da uradimo na jedan optimalni način za gradski budžet, koji u ovom trenutku zaista, evo, sa toliko strane imam pritiske u veoma teškom stanju. Pod pritiskom javnosti i negodovanja odbornika smanjena je i naknada za članove nadzornih odbora javnih preduzeća sa 35 i 30 hiljada na 20 i 15 hiljada dinara. Bilo je i mnogo gorih predloga od toga, verovali vi ili ne, bilo je i predloga da ta naknada bude i puno veća. Mi smo, pokušavajući da damo tome neku razumnu notu, prihvatili i usaglasili na gradskom veću te brojke od 35 hiljada i 30 hiljada i verujte mi da mi je jako drago da je ovde na Skupštini grada ta odluka promenjena. Niti je ono što donosi gradsko veće, niti bilo koji drugi predlagač sve to pismo, pa da je nepromenljivo. I upravo je ovo demonstracija da sve može biti promenjeno ako je u interesu građana. Ono gde bih hteo da, ne da branim onu prethodnu odluku, u ovom trenutku po zakonu, predsednik nadzornog odbora ima mnogo veću odgovornost. I to je bila logika, verovatno oni koji su predlagali, i koji su sa tim predlogom došli do gradskog veća, oni su imali tu ideju da ta vrsta odgovornosti se na neki način podeli i kroz veći prihod. Međutim, ovo što je doneto na Skupštini grada je izvršno i tu je za mene priča završena. Na vanrednoj sednici Skupštine grada usvojeni su programi rada ustanova kulture i odluka da grad i gradska stambena agencija prodaju svoje akcije u AIK banci, jer je trenutno postignuta njihova najveća moguća vrednost koja se neće menjati zato što je došlo do promene u vlasničkoj strukturi banke.